Vidi ovu gazelu, molim. Bolje od ove. Ti si kao pojava za reality pogodak. Da. Sad mi ne možemo da se ne družimo baš skroz. Jasno nas povezuju i sve to, ali... Neka povezuju, neka oni misle šta hoće. Bitno da mi znamo šta je jedina istina. Da. I Semir da dođe, uz neki dinar čovek možda se istroši u Majamiju. Dodemo ja i ti u Majamiju, da vidiš kakav će to biti Majamiju. Da. Roller coaster. On ovde nema nikakve troškove. Ja mislim da... Ali ja mislim... Njemu bi to bila čiste par. A slušaj, ja mislim da je on dan danas... Ja niti bi komunicirala s njima, niti bi se svadala. Majke, ništa im ne bi govorila. Da dođe sad, tu bi se pomirila sa njim. Bi. Sada dođi. Pa bi. Pa normalno da bi, zato što voliš čoveka. Pa naravno da bi, volim ga. Bi. Dobro, odlično. Bi. Super. Možda si ti imala neki grešak kao u vašem... Pa slušaj, ti mene ne interesuje. Nisam ja njega ostavila, on je mene i ostavio je dijete, ne mene. Tako da, moje greške, koje su mogle biti? Što ne pričam s njegovom porodicom? Što sam ga nekad vrijeđala, šta? Je li to razlog? Ne znam, ali kažeš da si ga, kada si ga krala, on sigurno nešto je vidio da možda si mu nešto se računa. Ne kažem da jesu. Jedva čekam da dođe da vas vidim. Pa neće doći. Pa hoće. Pa neće. Pa hoće. A ja ti garantujem da neće. Pa ja ti garantujem da hoće. Neće. Da on će doći u paru. A eto, kako će se onda pomiriti? Ej, tu je srećan kraj uvijek. Ona je zavljena koga bih htjela ovdje dobiti. Koga? Ne. Ja sam rekla da je Filipov meni kralj. Šta radi sa ženama? Pa ti biš bila u Filipovu da on uđe za 5 minuta. Ali Filipa nikad ne bi pogledala ovako. Jo, ne. Daj me, dali maj. Ne. Provocira tu sa nekim mojim neprijateljima. Ne mislim neprijateljima, nego sa nekim da kažeš koga ja. Sa kim više da kažeš nisam dobar. No. Podbada, a? Podbada, znaš. Ovo je mali. Ne, bre. Jessica. Jessica Simpson. Jessica Simpson. Anandi, bre. Razumiješ, ali nema veze. Reću ja to na intervju sve. 10. septembar 2023. U 6:07:51. Si ti definitivno... Otvoriš tek radnika kao... Definitivno si izašla iz... mog života u ovom realitiju. Dođi samo sjetku, sjedi vam. Kaka je to haljina, šta je to? Kako što, majke, vidiš ti čoveče ovo da izludiš čoveka. Zašto? Ti si i atraktivna i nisi atraktivna. Ne mogu, ne znam kako ti obi, ti si... Nisi ti atraktivna, a sad ti si silikonuša. Me kapiraš da ti kaj, nego ti si nešto, ne vero, tako nešto još nije bilo u realitiju. Oduševno. Znači, ne mogu da ti objasnim. Ti si kao da si došla iz Meksika, kao da si došla iz Azije, kao da si došla... kao da si neka indijanka, kao, ja ne znam kako to je tako. Ne znam, mogu zamisliti kad si imala i veće grudi, ali ne bi volio da imaš veće grudi. Ne bi nije. Ja ne znam kako si se ti rodila tako, dijete moje. Šteta što smo oboje u lošim situacijama i što možemo samo da se družimo. Planiraš i ti uđe neku vezu? Ne. Ove cure i to mišta? Nikada. Moram te gledati kao drugaricu. A gledaš me kao drugaricu? A? A i gledaš me tako? Da. Strašno, majke, ja ne znam kako... Da li me razumije neko ako kad te gleda? Malo mi, ne znam kako je, možda ti je glupo malo ovako. Ne. Ok, pitam se. Što je lijepo? Ja volim tako kad su glatko, kad je glatko. Su nje sve lijepo na to. Sanju sam te. Na vas. Kako idemo, imaju li neke stepenice u Dubrovnik? Imaju. Majke ti imaju li? Ja ne znam, stvarno nikad nisam bio u Dubrovnik. Pa dobro. I sanjam kako me čekaš. Da u Dubrovniku su sve stepenice. Hoćeš me saslušati sam da ti ispričam, pa me veruj, mi ne verujemo. Kao ja dolazim nekim trajektom, čujem se sa tobom, kažem, smestio sam se, ona kaže, čekam te tu i tu. Ja kažem. Da. I na kraju ono ti gore me čekaš i sa velikim transparentom volim te.
Ja imam dostojanstvo za razliku. Ja ono, znaš, oduševljen sve. Se možda će se to desiti, jeli, ali... Ne znam, kažem ti šta sam sa njim. Na prijateljski način. Najbolje da si, pa normalno. To ti kažem. A molim, ja već tebe. Već te volim. Naravno, kao prijatelj. Ja tebe isto. Ono, njoj je teško to palo. Kaže, ja ne znam kako ću sad ovdje nastaviti boravak. Šta misliš ti da šta da radim ja sa tom ovdje? Šta da radim ja sa Jovanom, ti kao najbolja drugarica? Ne znam, to ti moraš da osjeti. A ne, posavjetuj me nešto. Ne mogu te posavjetiti. Jeste nešto za mene pitali? Pa ona kao, znam ja ko tebi više prija i to. Ne osjećaš? Pa ne znam, materu nešto. I ne baš. I ne baš. Da ili ne? Nema i ne baš. Jel osjećaš ili ne? Ne osjećam. Dobro, i? Ništa, to je to bilo. Rastajemo se. Rastaješ se onako sa mnom, jel? Voda, ne. Nego ovo je stvarno ono sad. Stvarno se rastajemo. Piću, ispasti ja negativac, kontaš. A rekao sam se... Ne mogu ja protiv sebe sad ići radi Jovane, kontaš, da ja s tobom ne pričam. Što se tiče Anjeli, ovo je jako bitno sada. Hvala ti Jovana puno, na iskrenosti. Što se tiče Anjeli, Anjeli je neko ko je jedna od najatraktivnijih djevojaka koje su ikada ušle u reality. Neko sa koje je meni postao onako, da kažem, postala mi onako nešto umiljata, neverovatno. To je krenulo za jebancija, prvo malo ovo, ono, ali ja sam u jednom trenutku danas se probudio u rehabu i sanjao sam. Sanjao sam je tako... Imamo još ozbiljnih tema. Okay. Ajde, sad nemoj. Jesam li ti... Dobro, verujem ti, nego još nešto da pitam ljude. Hoću da ti kažem, san, kakav je san. Ivana, izvini. Pa čekaj, meni si rekao da celu noć nisi spavao jer si razmišljao o tome kako ne treba redovati. Moguće! Pute! Svinjo muška! Lažno. A šta ja da te pitam? Ma ništa, nemaš mi ništa pitam. Snimamo te, Janjuše. Ide klip s njom, klip s njom. Jel to ide stvarno uživo? A vi nas snimate? Znači, da smo slobodni jedno i drugo, kao što nismo, mislim da bi se stvarno ja tu zaljubio. Ja sam lijepo govorio. Jel vidiš da sam te... Okej, ako hoćeš ti da završimo, ej ti naše druženje. Je li kraj definitivno? Definitivno. Evo ti ruka. Nećemo više provoditi vrijeme ako si ti to... Vidi ovako, a ja sam sad na njenoj strani stao. Gledaj, ali ti se ljutiš. Jesam na njenu stranu stao. Ali ti se ljutiš šta ja o tebi govorim. Nisi porazgovarao. Nisam, ko je Jovan? Jesam isto gospođo? Sjedi vamo. Sjedi da ti kažem. Ti nemoj se sprdati, kontaš. Ti se ne sprdaj. Prestani ili ovako ili onako. Nemoj se sprdati. Pravo si skroz. Opet isto, jel? Nije, nego upravo si. Neću se više sprdati sa djevojkom. Šta je bilo? Zašto, ma... Se ne pravi tamo, lomi one... Zašto? Tanjire. Polomila je tanjire one. Gdje tanjire? Normalno me nije povredilo. Misliš da kad bi se ja i ti posjeđao, jer ja sad urudio se sa drugim djevojkama? Ma ne, nego opet bi curu povredio ako se rekao sad ovo. Ne, sad sam definitivno. Kontaš, opet bi curi dao neku nadu, a sad si joj rekao ovo. Ne, neću dati. Hvala ti što me savjetuješ kao druga. Ama ne savjetujem te, nego ti govori. Ne savjetujem te, nemoj da opet ustane, ja tebe savjetujem. Ne, zbog nje i mene... Ne zbog nje, zabole me dupe za nju. Ko je meni ona? Zvini, molim te. Praus. Ne, Anjoša, nisi okej. Ako se za nju fokusiram, fokusiraj se na nju. Ne da mu vaš pre nje što rekao. Osuđuju me ljudi. Sam ja za sve kriva, Jovanu, eto, podržavaju napolju ljubav njihovu. Ja sam tu najgore. Čiju ljubav podržavaju? Vašu, rekla ti je Ivana. Ko mi rekao? Ivana. Ti si gora od ove. Ti si gora od ove. Ti si gora od ove. Pa podržavaj vaš ljud. Ajde, zaglimljenom, odam da legnem. Ajde, dođi vam, ajde. Pojdi, brata, ti kažem, pa znam, najbolje ne bi uzao. Šta ti je o reći?
Podsjeti me, molim te, nešto, reci mi samo prvu rečenicu. Ne znam, stvar. Baš ovo sad sve dotaklo. Šta te, tebe je dotaklo? Jeste. Ti nemaš emocije. Ja nemam emocije. Manje emocije imaš nego... Kako nemam? Pa nemaš. Pa imam. Pa nemaš. Pa znaš ti dobro što ja i ti sve pričam? Pa znam. I što znači to? Pa ništa. Želiš, sad se želiš od riva, pa sad ne želiš, pa hajmo, nećemo ovako, onda ćemo za sad, šta želiš? Ja stvarno isto nekad ne znam šta tačno. Majal. Nebitno, ali moje mišljenje u nekim situacijama, da ti možda pokušavaš da on tebe vidi sa mnom u druženju, da ti sa njim... On je tebe baš ogovarao, najodvratniji sam ubio. Ma, neka duva, brat, iskreno. Eto, iskreno da ti kažem, tako da... Znači, to je namjerno, baš si to si mi dala. Ne, taj. Nego govorim ti da ne misliš da to, ti, Filip, svi ste mu bili Bož sačuvaj. A, svi smo mu bili Bož sačuvaj. Okej, okay. Sad, da sam ja u nekoj drugačijoj situaciji, baš bi mu ja objasnio ko je najbolji. Ja govorim, da sam našao nekog normalnijeg momka, možda bi mu bilo krivo. Da li si ti normalna? Njemu je sad tek krivo. I ti to odlično znaš, nego me praviš budala. I ti sad učeš da ja volim njega još, šta? Kažem da ga voliš, ali da ti je stalo da mu vratiš neke stvari. Pa čemu mi je stalo? Šta bi se ja sobom za... Samo je da mu vratiš neke stvari. Nije isto, kunem ti se. Meni je stalo da je moje dijete živo i zdravo. Da ja dođem kući da donesem djetetu što sam zacrtala. A ko je to rekao da to nije... A mene niti on niti ona zanimaju. Da Bog da djeti... Nemoj da mi se kuneš. Nemoj se derati. Nemoj se derati.